Gde ste rođaci i rođake? Sve više žena prati ovaj kanal i to je baš super, jer realno ovo nije kanal o tome kako se nagruvaš i kako da budeš što veći alfa, nego o tome kako zdravo da živiš, kako da budeš što bolji i kvalitetniji čovjek, a muški čovjek, ženski čovjek, sve ti to isto u neku ruku. Gde ste vi? Ja sam zableo malo ovdje u gepeku kod mene, zato što sam provalio da sam izašao iz kuće onako nepovezan s nekim mislima, čas majstori, čas podcast u kome gostujem danas, čas advokat, čas ovo, čas ono, dosta me toga čeka danas, ali neki osmeh, nešto ono malo, razumeš, kezim se i provaljujem da u stvari to zato što me sunce okupalo i rekao daj brate malo da izblejim u gepeku. Jel' tako Srećko? Jel' tako? Klimno je glavom ili sam ja lud? Da ostavimo ovu dvojicu šalabajzera, ovaj dan je namenjen ozbiljnim ljudima, ne ovim krznenim ljudima koji imaju svoje potrebe i svoju logistiku koja je malo drugačija od moje. Tako da bacimo pogled što ima unutra. Evo ga moj drugi Čale, gdje si bre Kizo? Gdje si mi Vučko majstor? Pazi, moram da ti kažem da me svaki dan obraduje što si tu i da me moja umerena demencija isto tako raduje, zato što svaki dan polu zaboravim da te očekujem i onda se oduševim što si tu. Palimo odavde, ljudi, nema vremena za ovo. Putio sam se u sportski centar Vračar, tamo ste ili vidjeli ili niste da otvaram kafić, o tome sam malo pričao ranije i sad već imam jedno, dve, tri ekipe majstora ozbiljnih, imam gradilište i želim da to sve bude dobro, tako da ih obilazim stalno i naravno stalno sam u kontaktu sa njima. Inače, kafić je trebalo da se zove Lead Bar i to mi je neka ono sigurica, to je neko ono pop ime sada, to uopšte kad je nešto lit, znate i sami kako to izgleda, ali onda sam se malo osjetio kao neka sisica jer u suštini, znaš, ja ono, ne želim da to sad formiram sve oko kafića, nego oko brenda, blenda, kafe i svega ostalog i cele te priče, kulture i tako dalje. Tako da sam izabrao da se fićka zove Grind. Prvo zato što ono kao ground coffee je mlevena kafa, drugo zato što kad grinduješ, ja mislim da ja grindujem u životu, zato što se borim i trudim se da radim ono što volim i da provodim srećne trenutke i da radim sve ono što ima smisla, ne nužno da kao jurim lovu i da gubim vreme, što na što se i svede život na kraju, vrtimo onaj točkić ko hrčkić. Vi sad možete da mislite da je to zajebavanje, ali bez pljuge neće da mrdne, brate. Ko je došao? Ja. Pa gde si, bre? Da se radi ovdje brate. Bez mene? Šta je ovo bez mene ovdje? Nisi adekvatno obučen za renovažu. Da, kum ti je obučen, ima kaput zimski i kratke. Maksimalno neozbiljno. Maksimalno, te neozbiljno. Izvolite u antrej. Naravno, naravno. Takva je situacija. Mora pozoveš da bi se digla rampa. Jer, kao što znamo, mesto za parkiranje na Vračaru je ekskluziva. Vidjeli ste moje gradilište u malom. Ljudi, imam iskustva u tome i u fazonu sam da mogu dobro da izmenadžerišem celu tu priču, a to je u stvari najvažnije jer ono, svi ti majstori, oni svi gledaju neku svoju stranu stvari i hoće da urade na onaj način koji je njima najlakši i koji je najprimereniji po njihovom mišljenju. Šta to znači u suštini? To znači da električar može po dijagonali cele prostorije da ti provuče struju, zašto je to njemu najlakši i kao nisi mi rekao. I onda ti lepo moraš da složiš prvo koji će radnici kada da uđu, drugo na koji će način da rade, treće kojim će redosledom da rade i koliko će to kvalitetno i tako dalje. Što više stvari precizira, što te manje boli glava i to stvari budu i brže gotove i bolje i moraš posle manje da se vraćaš na to i tako dalje. Inače, moj deo priče kod Grind Bara, zapamtite to ime, Grind Bar, Grind Coffee, ja mislim da je to baš dobro ime i da je onako zvučno. Želeo sam da mi opara grlo kad izgovorim, znači grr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 r
ovde. A ono lagano lead bar, kao što smo rekli. Dakle, moj posao je da sredim kafić, da sredim prostor, da sve to krene da izgleda kako treba i onda da se bavim marketingom. A ja ne planiram da kažem, evo imamo lep kafić ovde, imamo lepu baštu, nego sam u fazonu, mi smo Grind Coffee, mi imamo kafu za sve načine pravljenja i tako dalje i imamo ekspozituru na Vračaru koja je ujedno najlepša bašta, pa dođite da probamo kafu, da je sameljemo sveže i da lepo miriše. Sljedeća destinacija je moj advokat, treba da rešimo neka pravna pitanja oko Grind Bara. Pre svega, nisam u tom poslu sam, tu su moj kum Čile, koga znate, i moj burazer Acika, koga ćete vrlo brzo upoznati. Acika je inače jedan od najboljih beogradskih ugostitelja, po mom mišljenju i mišljenju mnogih drugih, a uz to jedan veliki burazer, jedno srce od čoveka, tako da kad budete došli da vidite taj famozni Grind Bar, vidjet ćete i sam krem ugostiteljstva i Michelinovih zvezdica. E, ovo je poverljiva priča, tako da ostajete u gepeku do daljnjih. Šta da vam radim, ljudi? Moj advokat je mnogo gotivan lik, brate, i ono, volim da se vidim s njim. Do sad naravno nismo imali nikakvih situacija, ono, da nam je muka zašto se viđemo, zašto to radimo nešto, nismo ni zašto krivi, tako da to je sve okej. Okay. A i taj neki odnos sa njim, ta neka ono priča, jer ono ovako me gleda sve vreme, razumeš, i trudi se da se ne smeje uopšte, nego da onako sve vreme bude ozbiljno, ali vrlo inteligentna i duhovita priča i uvijek izađemo od njega onako malo drugačiji. Funky. Obzirom da je situacija takva da nema šanse da stignem kući da jedem danas, iskoristit ću Volt i svoju veliku pogodnost. Sećate se one dobre priče, iskoristiš kod Vuk1 Vuk, dobiješ 600 kinti na račun Volta i onda ako si u BG-u i na ovom sadu uživaš u dobroj klopi. I evo ga, Pokeola Kino, moj izbor, skoro svaki put kad naručujem Volt. Uskoro je gotovo. Idemo po to. Kako sam se neiskusno nabio na autokomandu, mada 10 do 4 ono, i nije za očekivanje da je gužva, ali vidi ovo, brate. Malo zeznutija stvar. Ali ujedno dobra prilika da vam kažem šta sam ja tu razmišljao i u kojem sam ja tu fazonu. Nisam do sada mnogo pričao o svojim poslovima, mada kao što znate, veći deo mog života je u suštini moj posao, pre svega prvi tim. Čuli ste o Nokovu također dosta, ali ništa nešto preterano. I evo sada, prvo pre svega kada vas je 20.000 i kada dosta ljudi, recimo jedno 5.000 ljudi ima uključene notifikacije, mislim da bih mogao malo da krenem i u tom pravcu, delom zato što je moj posao vezan za sport, delom zato što mislim da je zanimljivo i da može da usmeri ljude, da im da ideju, da im da neka saznanja i tako dalje. Mislim da bih mogao malo više da krenem da pričam o tome. Naravno, to će biti u skladu sa vašim reakcijama. Ukoliko vas to ne zanima, ja ću sigurno to prilagoditi tome. Ali eto, mislim da je i Grind sada i sve ostalo dobra tema za razgovor i može biti dobar pokretač za nekoga ko želi da bude svoj gazda, da se bavi nekim lepim stvarima u životu, da se bavi nečime to ne smatra nužno poslom i ne smatra nužno gubljenjem vremena. Mislim da je to jako važno i da je to jedan od glavnih preduslova za sreću. Stigli smo, drugari, nije više toliko sunčano. Evo ga Goran, moj burazer koji inače brendira svu dobru najgarderobu. Tačnije, dosta toga sam brendirao i mogu reći da ortaci koji su to radili često nisu ispadali toliko korektni koliko ovaj čovjek ovde. Tako da ono, dao bih mu da mi brendira zlatno nasljeđe od mojega dede. Ta je situacija, sad ćemo da vidimo kakav mu je studio setup. Dakle, ovo je video podcast, je li tako? Biznis i pokriću se iz podruma. Što se kaže? Definitivno. Upali drug moj. Ovo je ekipa. Dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan, dobri ljudi. Pa vi ste dosta brojni i bolje organizovani nego što sam to od vas očekivao. Ne zazaju se, ozbiljno rade ovo, sviđa mi se, dobra priča. Sigurno će biti dobra priča u stvari. Znaš, nije prilika i ono, kad pogledaš u prirodi u raznim ono, situacijama, leopard, znaš, odmah iz spavanja u pun sprint, ono, Facebook je imao 100% organski. Ulice su malo i to, znaš. Ljudi, divni ste, hvala vam, čao. Ćao. Svuda pođi svoj kući, dođi, brate. Brate, kad ja radim i kad puno posla, nema tu nešto kao izvinite snimam, a ja tebe da snimam, daj meni ne to. Ne snimam, brate. Ne snimaš? Čudan je trip kad se u tvoje ime događa ovakva energija i ovakav događaj za više ljudi u toku dana. Ali je dobar, ali negde to sam provalio u stvari kad je došla korona. I kad je sve to prestalo negde da se događa i kad sam se opustio i izvalio koliko je u stvari
sve sporije, koliko je sve laganije kad ono nema 200-300 ljudi dnevno kod tebe u tom prostoru, u svoju odgovornost na treningu. Da vidimo šta se radi po sali, e. Skoro u prvom timu gajemo Ladies Only program. Glavna karakteristika ovog programa je što najlepše miriše od svih naših programa. Dakle, devojke su nam ulepšale salu, a zatim i osim toga, to je ta njihova energija, trening prilagođen njima i boka, trenerkinja, kako samo požele ti može. Šta se kreće? Šta se naslonio ko u kafani, jeli? A? Volim crne ruke. Ko da ti se muti, ko u kafani, ko za šankove. E, ljudi, za kraj, treba njih 10 da se učlani ovde na šanku. Uveli smo neku varijantu, prvi team for business. Zato što ja mislim da za poslodavce ovo može da bude mnogo značajno, da mogu mnogo da podignu produktivnost, raspoloženje zaposlenih, da ljudi mogu da budu manje na bolovanju. I ova ekipica to pokazuje kao neko odeljenje, su bukvalno ono nemirni, moraš da ih smiruješ. Dobar fazan skroz. I eto, toliko je o tome. Toliko o današnjem danu. Malo sam vam dao ovu svoju biznis dimenziju. Odreagujte na neki način ukoliko vam je to gotivno. Ja ne bih voleo da smaram u svakom slučaju. Voleo bih da vam dajem one teme koje su vam gotivne. Toga se baš dosta događa. Tako da ukoliko vam je taj biznis moment dobar, ukoliko vam je gotivno da čujete i o kafiću i o svim drugim projektima, odreagujte na to pa će toga i biti više. A naravno odreagujte i ukoliko vam nije gotivno pa će biti manje. Pozdravljam vas, bindžujte malo videe i isklikćite ovih par dugmića koji mene znače. Znate šta je to. Aj, čao!